svega što možda ima iole neke ljudske vrednosti. Ljudske vrednosti koja mnogo nedostaje u ovom svetu, ali stvarno nedostaje. Od mnogo pisaca čijih imena ne mogu da se setim, gde se baš potencira da je dovoljno da samo budeš čovek i da možeš da voliš drugoga. Priča je ogroman zamor. Činjenica je da čovek što je više prošlo u životu, što manje ima želje da bilo šta brblja. Većina da sebi slobodu da gleda na druge sa visine. Ljudi koji to ne zaslužuju, ima otrcana fraza da ako gledaš nekog s visine, gledaš ga samo da bi mu pružio ruku. Ljude, realno, da se ne lažemo, bole. Moj otec se bori petu godinu sa Parkinsonovom bolešću. Čovjek koji više nema motoriku nad svojim pokretima. Znači, ti možeš da ga hraniš, kupaš i tako. Pritom sve je na meni. I davanje lekova, i pranje, i higijena, i što ja dnevno moram da obavljam svaki dan već petu godinu. Iako se ja nisam oladio, koji smatram da su ubili doslovce u najgorim mukama. Bog deda mrazi, tako te priče mi neće prosuti niko. Verujem da nas uzgaji neka rasa od neko. No one cares. Od ne znam koliko bili one ljudi. Znači, toliko ljudi gaze, jer je bilo u nekom crtanom filmu Aladdin 97. Ne može niko nikog da ubedi da ga neko razume, da ga poštuje, širok pojam, da ga voli, još širi pojam ljudi, mnogo ljudi koji ne mogu da dobace i znam da ono, onaj koji priča o idejama, on je uzvišen, onaj koji priča o ljudima, on je ne znam šta i tako dalje, ima ton otrcanih fraza i ljudi koji su tek prekiče otkrili saosećanje i knjigu Secret i ne znam šta još. Ljudima u današnje vreme da neko nešto palamudi duže od 20 sekundi, brate, ono, nemam nikom, ako je neko pogrešno nešto shvatio, žao mi je, brate, shvatio je zato što on ima problem sa sobom, ne sa mnom. Ispod svog imena, ono, da su vegani, da su vegetarijanci, ja od svoje 8. godine ne jedem leševe, brate. Meni su apsolutno neozbiljni ljudi koji moraju da stave ispod. To mi je bukvalno u rangu kao kad bi stavio ispod, ono, kao, šta sam ja, brate, danas nisam ubio nijednog čoveka, jebate, ja sam mnogo dobar čovek. A, brate, mnogo mi idu na kurac ljudi koji imaju tetovaže na vratu. Nemam ekskluzivno pravo za to, uradio sam 95. još ono pre George Clooney-a u ovome, tad dvoje ljudi u Beogradu nije imalo tetovažu, sada bukvalno svaki ono, da ne kažem šta, ja imam i drugare koji mi tetovažu na vratu, znači mogu se uvrede sada, nemojte se vređati, govorim čisto samo što mi stvarno ide na kurac, jer je to bila neka moja stvar. Ne, nemam ekskluzivno pravo na to, ali brate, to je bilo moje. Rollerblading je, ljudi su se posrali, sport je ludjački i dalje. To sam, da bi volao se vratiti 2001. kada, ono, klinčadija, političari, kad u razeru niko nije imao pojma šta je internet. Znači, samo uži krug ljudi koji su stvarno bili gotivci, koji su znali šta rade, i to je bilo carski. Znači, čak nije bilo ni devojaka, ono, ne znam, da celu noć uopšte, razumeš? I, ovaj, snimali smo, kažem, još neke kadrove. Brate, ono mi je jezivo, ovo u što se pretvorilo već, brate, ima već više godina, samo što sam ja, brate, jebe mi se više za sve, ovaj, brate, likovi deca neka iz škole streamuju, brate, ono, ne znaju ni šta će pričaju, traže neke giftove, ono, matori konji koji ne znaju, nemaju nijedan zanat, ono, ne znaju ni šta rade, osim čas izuzecima, koji, brate, traže da im ljudi plaćaju, znaš, ono, prosa online, brate. Ovce su za šišanje. Ja, moj drugar je se zjebavao za jednu novu godinu kad je rekao, brate, taksisti, rekao 50 eura do kući će nas doveza, ovaj pita, kaže, ali ja imam vunu na glavi, brate. Ali ovo je fantastično, brate. Šišanja, vune ima ko hoćeš. Dragi ljudi, Milan Gutović pomenuo da sam bio sit ljubomore i na neki način gladan ljubavi. Inače, većina stvari koje ljudi rade upravo zbog te takozvane ljubavi koju pokušavaju rečima da definišu. Naravno da rečima ne može da se definiše, jer sve što dolazi od reči praktično dolazi od ljudskog ega.